smo taoci rada. Šta ti je? Plin banalnosti, posveća pusku, ko kantina. Dok šmrka bioskop, fali ti neko da ne pravi gej. Da ti zarađene ispiše sonete u šistom zidu. Izbavljam cigan kod tvoju prozor, uzakasnije. Na podmetaču još crtim tvoj profil, suvišno pitam, izgledam živim. Ime ti je ispit na mome dlanu okamenjen. Princezo, javi se, neke se pobjede dobijaju na juriš, nek tvrdo glavi se. Priznajem javno da se genijalno duriš, opasno postaje. Ficou claro.